Rado, kako si zadovoljna albumom? Mogu da kažem da sam stvarno prezadovoljna. Mislim da imam onako po prvi put u životu sklop jedno 10 baš kvalitetnih pesama za svačiji ukus, po najviše za moj. Jel ti je laknulo duši, toliko si ovo čekala? Pa nije samo duši, mogu ti kažem, fizički mi je laknulo telu. Jer ja sam osjećala stvarno težak pritisak, sad kao da sam lakša jedno 2 kilograma. A možda sam ispršala umeđu vremenu, ali zapravo jeste teret bio psihofizički. Jedan od najpoznatijih bugarskih autora radio ti jednu pesmu. Nisam drogirana. Daniel Ganev, kome sam beskrajno zahvalna, naravno na ustupanju prava za jednu od najvećih bugarskih hitova i od najveće bugarske zvezde Preslave. Da. I nadam se da ovo nije kraj naše saradnje, dakle, jeste početak, ali ne treba da bude poslednja pesma, ja mislim da tek treba da radimo na tome. Da li su ti čestitale kolege? Svi do jednog. Mislim, ima sad tu nekih sa kojima nešto nisam u nekom kontaktu, ali ovo je baš iznenađenje za mene, zato što mislim da mi je cijela estrada čestitala, pogotovo žene, pogotovo koleginice, i po prvi put sam se, moram ti reći, osetila voljenom. Majke mi. Nekako, mada su sve tako vole pesmu Baksuze. Šalim se. Ta je pesma onako baš zahtevna pevački i jako mi je drago da su koleginice baš nju izabrale. Dosta su ti se šerovale pesme i to različite. Tako je. Tako je, onako Prva dama i taj Baksuz, a ima i Bum Bum, ima naravno tu i onih nekih neopterećenih pesama, što ih ja tako zovem, u kojima su ljudi navikli da me slušaju, gde nemaš puno neke patnje, puno nekog uključenja mozga, isplakanja duše i tako dalje. Ali po prvi put imam onako, mislim, 5-6 ozbiljnih tekstova. Koja pesma je tvoj favorit? Srce. Da li si imala neku dilemu, da li je neka pesma zaostala? Sve su zaostale. A to... Znaš kako, ja ovaj album snimam i spremam od 2016. Tako da realno sam ja zaostala jedno 8 godina za trendovima i za svime, ali ajde, neću da budem, prvi put neću biti lažno skromna. Mogu sebi da dozvolim luksuz da snimam ono što se meni sviđa i tako će biti u budućnosti sa malim izletima. Ali to nećemo sada najavljamo, ali bit će tu. Biće iznenađenja. Biće tu iznenađenja, da, svakako. Nema hejterskih komentara. Kako to komentarišeš? Pa nisam pametna, nekako. Čini mi se da mi fale, ali sad nisam stvarno, ne foliram. Nije to neki sad, ne znam, ono, kako da kažem, šablon po kome pričam, ali ja sam navikla na neke hejtere stalno. U smislu izgleda, barem da sam seljanka, barem je nešto mi fali. Ne mogu da objasnim. Sad ovako puno komentara i komplimenta baš za sve pesme. A otko znam, mislim da sledeća pesma koju planiram će izazvati neka podeljena mišljenja i mislim da je to jako dobro za svakog pevača, bez obzira što mi pričali, ali baš toliko tapšanje po ramenu nisam navikla, nešto bi nestalo ti na dobro. Nedavno te Desingerica ujeo u emisiji. Sva sreća, antitetanus. Šalim se. Pa neočekivano, ali mislim, on je čovek nepredvidiv. Imamo neku dobru energiju, ali otišlo predaleko. Zaista, počeli smo se ujedamo. Vidi, njega kritikuju i hvale, to je to. To je ono što jedan showman i što jedan estradni umetnik, i sad opet će da me napljuju zbog ovog umetnika, ali meni je on onako pomerio sve neke granice. Jednostavno je rasturio ovu estradu koja je bila uljuljkana, ušuškana, svi pevamo neke korektne kao normalne pesme, normalne tekstove i imamo neke normalne nastupe, da tako kažem. Ali je on onako interesantan. Jesi li ti nekad duela nekog? Ne daju mi, ali možda treba da probam kao da je Singerica iznenada i bez najave i sleđa. Čini mi se da nastupaš više nego ikad. Da, evo, upravo smo između nastupa se nahvatali. Pa lepo je. Mislim, ja sam neko koji uvek radio, hvala Bogu, ja kažem, u svo moje poslovanje, koje je zaista onako ispod svakog nivoa organizovano do sada bilo, jedina moja sreća, jedino ono što mi Bog čuva i neki anđeli čuvari koji me vode, je to što sam ja na terenu uvek bila tražena i sa i bez novih pesama. Da li su tvoji nastupi dalje najduži od svih tvojih koleginica? A, pa nisam valjda luda više. Pa skratila sam i ja, mislim,
Znaš, ako godine su stigle, opet ću da krenem da kukam. Ne, mislim da... Jao, sad ću nešto da... Čekaj. Samo da ne napijem neko. A nije mi to cilj. Mislim da je poenta, ajde ovako da budem diplomatski. Poenta je da više zarađuješ i da manje radiš. Mislim, znaš, ono, negde nam je svima u cilju da kao baš... ja bi zapravo da ništa ne radim, a da zarađujem, ali kad već mora da se radi, onda malo da se skrati. Mada ja za svojih sat i po ili sat i 40 minuta, koliko traje negde moj program, mislim da sa onim skakanjem, sa onim što ja radim, iz pesme u pesmu, iz strofe u strofu, gde nijednu pesmu ne ponavljam, ni svoje, i toliko kratim i toliko imam, ja mislim, 300 pesama otpevam za tih sat i po. Ti si pevačica koja zna najviše pesama od mlađih generacija. Pa ajmo da kažemo, nisam nekako testirala. Jao, ima jedna koja zna dosta pesama. Koja? E, moram da ti kažem, baš sam pohvalila Zoranu Mićanović, ali mislim, da. Mislim da je ona prošla. Pa ne može, vidi, ona je taj, vidi, Požarevac i Šabac se kolju, da kažemo realno, sa repertoarom, sa svadbama, jer to što se peva u Požarevcu i tamo Valjevo, Šabac, Loznica, ti krajevi, to mislim nigde se više ne peva i ne postoji. Tako da, ko je prošla tu školu, a ona čini mi se da je prošla te šatore i svadbe po tim veseljima, mislim da ona zna dosta pesama, mislim da zna... Pa dobro, možda bi mogli jednom da probamo neko takmičenje. Čekićka, ova Mladenovićka, Zorana Mićanović, ja, tako te neki pevač, da vidimo ko više zna. Interesantno bi bilo. To bi bilo interesantno, to ti je super ideja. Da, pa eto. A postoje li neke pesme koje ne voliš da pevaš? Pa ako to kažem, bit ću sujetna, a ja sam bila sujetna jako... Ima jedna pesma koju nisam pevala. Mislim, sad sam to prvo razišla. Nisam pevala Brad Pitt. Iako je bio mega hit i tražili su mi, ja sam govorila da ne znam. A ti ga otpevala prva. Što kao čovjek pogodi da ne znaš. A ja prva tu pesmu snimila, ali to je više bilo iz emotivnih nekih razloga. Nisam mogla da podnesem što ta pesma nije moja. Ja priznajem i to je bilo jače od mene i onda sam jednostavno nisam mogla to da prevalim preko usana.